Marko Milošević. Želim. Želim budan da sanjam. Biram snove. Probudim se kad poželim. Nađem dom koliko god puta da se selim. Želim da u istine verujem, prepoznam lažno, da mi nevažno, nikad ne bude važno. Poklonim svakom šta želi da ima. Molim da danju bude oseka, noću plima. Svaka mi rana zaraste kada na nju novu ranu stavim. Gubim samo ono što moje nije. Od dva loša, dobrog napravim. Želim da me voliš. Više nego ja tebe. Da na suze pravo imaju samo bebe. Nek nema kraja bez početka novog. Želje puste za života mog. Kraj.